Umesto sastanka roditelja preškolaca sa vaspitačima vrtića Prvomajski cvet, juče je održan protest nekolicine nezadovoljnih roditelja, jer im je pred zakazani sastanak saopšteno da njihova deca ne mogu biti primljena u ovu ustanovu. Roditelji, ogorčeni zbog ove informacije, ostali su u dvorištu Prvomajskog cveta tražeći objašnjenje uprave. Problem je nastao zbog toga što je pre manje od mesec dana objavljen spisak primljene dece na kojem se nalaze imena 60 mališana rođenih 2012. i 2013. godine, čijim je roditeljima juče rečeno da zbog nedovoljnog broja kadrova ne mogu da prime i njihovu decu. U 6 sati treba da dođemo na roditeljski sastanak. Povodom naše deca su primljena u vrtiću. Mi dolazimo, glavna vaspitačica izašla i kaže grupa 2012. 2013. mešovita nisu primljena. Navodno nema vaspitačice. Ja kad sam upisao svoje dete, rekli su bit će istaknuto u lane. Ja sam otišao u lane, vidim moje dete primljeno u vrtić. Nije trebalo takvo obaveštenje da nam se daju. Mi smo u aprilu mjesecu svi podneli zahteve, svi smo primljeni, kad smo došli vamo na roditeljski sastanak, rekli su nam deca nam nisu primljena. Mene zanima, kad ja pođem na posao, ko će mene i dete da čuva. Izvor problema je, moglo bi se reći, u nesporazumu. S obzirom na to da je na snazi uredba vlade o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru, uprava predškolske ustanove ne može da primi nove vaspitače koji bi bili zaduženi za ove dve grupe, takvo objašnjenje dato je i roditeljima. Međutim, sporno je to što je to njima saopšteno neposredno pre roditeljskog sastanka na koji su došli po pozivu. Problem je nastao tako što ja i tekako dobro znam stav ministarstva koji trenutno kaže zabranjeno je zapošljavanje u javnom sektoru. Također znam stav lokalne samouprave koji kaže da postoji zakon o maksimalnom broju zaposlenih u jednom sektoru. Mi smo se možda negde nadali da će lokalna samouprava da nam da par radnika više, 4 bi bilo idealno, kojima ćemo da pokrijemo te grupe koje su trenutno nepokrivene, to je tu decu koje su sa liste čekanja, a imamo smeštene kapacitete i obezbedili smo i adaptirali ih u vrtiću Prvomajski cvet. I onda sam dobio informaciju od predsednice upravnog odbora da ima odobrenje lokalne samouprave da možemo da formiramo te dve grupe. Par puta sam pitao da li u vreme kad je predsednice upravnog odbora i moja pomoćnica radili na formiranju grupa. Pitao sam da li smo dobili odobrenje lokalne samouprave, dobio sam potvrđen odgovor. Jesmo, sve je to u redu, možete čak da pozovete i vaspitače koji su tamo radili pre par godina da rade. Onda su pozvali koleginicu koja ima prijave da bi kontaktirala telefonski roditelje da ih obavestio. To je lepo, obavestili su im deca konačno van liste čekanja upisano u vrtić. Ja sam bio skeptičan, znajući kako sve to ide, ali sam dobio čvrsto uverenje. Revoltirani roditelji već jutro su imali sastanak sa direktorom preškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Miloš Todosijević kaže da su pronašli konstruktivno rešenje i da će se dovijati kao i dosad kako bi deca pohađala redovnu preškolsku pripremu. Todosijević dodaje da je trenutno u pirotskim vrtićima na listi čekanja još 70 dece. Na sugestiju moje koleginice, rukovodioca vrtića Lane, rešili da ponovno primenimo neku spartansku varijantu koju smo primenjivali one godine kad su nam ukinuli 11 vaspitača u novembru mesecu. I dogovorili smo se da vaspitači koji su odgovorni radni, koji cene svoj posao, a takvi su većinom, da prihvate da maltene paralelno sa svojim poslom preuzmu i tu grupu, jer mi ne verujemo da će se dati novi vaspitači. Umeđu vremenu, preškolska ustanova Čika Jova Zmaj saopštila je da je uprava zakazala novi roditeljski sastanak u objektu Prvomajski cvet za dve novoformirane vaspitne grupe celodnevnog boravka dece rođene 2012. i 2013. godine za petak 24. jun u 18 sati.